se i uživaj. Taksi radio. Beograd na vodi, sve aktuelnija i aktuelnija tema, mogu slobodno da kažem, ovih dana i u Beogradu, ali boga mi i u svetu. Ovaj projekat je predstavljen u Dubaju, čuli smo već, bit će predstavljen i u Kanu, ali ajde mi pre toga da vidimo, prvo da ga predstavimo nama. Šta bi to bio Beograd na vodi? Beograd na vodi je projekat koji vas navodi da glasate. Beograd na vodi kao atrakcija već postoji. U principu su to splavovi. Beograd na vodi je zapravo situacija u kojoj ne rade gradski klubovi. Asocijacija je mnogo, Beograd na vodi može biti samo jedna stvar, možda baš nešto od ovoga, a? Tako se u žargonu kaže za Beograđane koji poste. Tako se u žargonu kaže kada pukne cev u Borči. Tako se u žargonu kaže kada se Dunav izlije kod Beočina. I za kraj, hajmo još neke asocijacije. Ipak je ovo veliki projekat. Trebalo bi da ljudi koji žive ovde znaju šta nas očekuje. Izgradit će se, doduše ne znamo tačno nakon kojih izbora. Velike su šanse da ćemo svi biti na vodi, a ne samo Beograd. Pa nakon izbora svakako nećemo imati Beograd na medu i mleku. Bilo kako bilo, ja se stvarno nadam da će Beograd na vodi zaista i biti izgrađen i da ćemo zaista uživati u njemu, a da nas pre toga ne udave sve te vodene priče. Opusti se i uživaj, Taksi radio.